To je novi kulinarski izazov. Mala Britney smišlja jela, a Bobby, baka i šef spremaju ta jela. A nakon toga Britney proba i bira pobednika. Pobednik može biti samo jedan. Hajde da počnemo, a bit će zabavno. Dajte mi malo vremena. Uskoro ću nacrtati jelo koje želim. Eto, to je krofna. Možete početi. Naravno, draga. A prvo ću istisnuti testo u specijalni aparat za pravljenje krofni. Odlično. Sada zatvaram i čekam. A Bobby, šta si ti smislio? A ja ću praviti šarene krofne. A već sam pripremio gomilu šarenog testa. Odlično, ostaje samo da zatvorim aparat i sad čekam malo. Bravo! Hajde da vam pokažem šta je pravi šef pripremio. Napravio sam crne krofne. Sada ih treba ukrasiti. Za početak prekrivam jednu polovinu krofni crnom glazurom. Na vrh ću sipati zlato. O da. A drugu polovinu ću ukrasiti belom glazurom. I također ću sve ukrasiti zlatom. Ali sada zlatnim prahom. Lepota. Sada treba lepo servirati krofne. O da. Zatim uzimam prskalicu, palim je i ukrašavam ovu planinu od krofni. Oho! Neverovatno! Ali imam i ja dobru ideju. Izvadit ću sve svoje krofne. A zatim ću uzeti šećer u prahu i sipat ću ga na svoje slatke krofne. O, kako lepo, to liči na sneg. Divno, ja sam zadovoljna. Moje šarene krofne su također već gotove. Hajde da vidimo. Wow, kako su slatke. Stavit ću sve na tanjir, a sada ih treba ukrasiti. Jao, zašto ne mogu da otvorim? Hajde! To uopšte nije lako. Jao, šta da radim? O ne, sve se prosulo na mene. To je presmešno. Što si tako smotan? Konfete su savršeno ukrasile moje krofne. Ja sam završio. Prijatno. Wow! Ovo je planina sa prskalicom. Kako kreativno. Jedva čekam da probam. Wow! Baš mi se sviđa. Svaka čast. Idemo dalje. A šta je ovdje? Sad ću probati jednu krofnicu. Pa ništa posebno. Obična krofna sa šećerom. A šta je ovdje? Ove krofne su tako slatke. Ja obožavam sve šareno. Konfete su prelepe. I krofne divna. Pobedio je Bobby, ti si najbolji. Ja sam najbolji, jeste čuli? A da li ste spremni za novi zadatak? Ovog puta želim da napravite koktel za mene. Hajde, mora biti mnogo ukusan. Dajte sve od sebe. Važi, već znam šta da radim. To je lakše od lakog. Za početak ću uzeti kalup i lizalice. Stavljam u kalup što više lizalica. Super. Sada stavljam sve u rernu. Uključujem i čekam. Kada se lizalice otope, bombone će ponoviti oblik čaše. Da vidimo. Uspelo je. Sad imam slatke čašice. Unutra ću staviti Skittles bombone. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. Aha. Tako je. Odlično mi ide. Ja obožavam Skittles, da znate. Dakle, rasporedit ću bombone po čašama. Tako je. To je to. A zatim ću sipati Sprite. To mi je omiljeno piće. Jao, ponovo ne mogu da otvorim. Zašto? Hajde. U redu, imam bolju ideju. Bako, pozajmit ću tvoju šnalu. Aha. I otvaram.
O ne! Zaboravio sam da sam promućkao limenku. Sad sam sav mokar. Ali unutra je ostalo još nešto. Sipat ću malo soka u svaku slatku čašu. Ukrasit ću sve šlagom i žele bombonama. Da, ispalo je baš lepo. Završio sam. Svaka čast. Znala sam da ćeš uspeti, Bobby. I ja moram da krenem. Uzet ću povrće. A prvo paradajz, posle krastava, čargarepu. Imat ću savršen koktel od povrća. Jao, treba mi još malo mesta za celer. U stvari dobro, koristit ću zelenilo. Uključujem blender. Gledajte kako se povrće pretvara u divan vitaminski koktel. Dalje treba preliti koktel u čašu. Divno. Ukrasit ću sve zelenilom i to je to. Hvala ti, Bobby. Oj, to je odvratno. Bako, vi uopšte ne razumete savremenu generaciju. Ja ću napraviti savršen mlečni koktel. Stavljam u šerpu čokoladu, prelivam mlekom, zatim ću dodati malo roze boje. A sada sve to mešam. O da, sada prelazim na čašu. Ukrasit ću je slatkom glazurom. Divno. Umačem čašu u šarene konfete. Zatim sipam u čašu gotov mlečni koktel. A sad mi treba marshmallow. Sipat ću ga u koktel. Kakva lepota. Dodat ću još čokoladne ukrase. Preslatko. Baš dobro ispalo. Ubacit ću slančicu i to je to. Možemo da pokažemo sve Britney. Prijatno, draga. Wow, kako sve ukusno izgleda. Želim da počnem s ovim slatkim koktelom. Probat ću. Ukusno. A kakav je sam koktel? Pravi užitak. Prelep je. A šta dalje? Ovo izgleda sumnjivo. Koktel od povrća? U redu, probat ću. A neću da ljutim baku. Odvratno. Užas. A šta je ovde? Cool. Tu su žele bombone. I šlag. Obožavam ga. A kakav je koktel? Da, ekstra. Bobby, pobeda je tvoja. Da, ponovo sam pobedio. Tako sam srećan. A ovog puta hoću da mi napravite kolači. Jel može? Kolači? Čak ni ne znam kako se prave. Nikad ih nisam pravio. Samo jeo. Šta da radim s ovim? Bako, šta ti je? Dragi, gledaj ovde. Treba uzeti oklagiju i razvaljati testo pažljivo. Tako je. Zatim moraš oblikovati kolači. Sad ih stavljam na pleh i šaljem u rernu na nekoliko minuta. Tako je. Čekamo. A šta je uradio šef? Ja sam stavio kolače da se peku. Dobro, kod mene će biti ukusno. Uzimam nož i sečem krug. Sklonit ću višak, a zatim mi trebaju Skittles bombone. Sipat ću ih na testo i stavljam sve da se peče. Eto. Moji kolači su već gotovi. Izvadit ću ih. Kakva lepota. Savršeno. I moji kolači su već gotovi. Napravit ću za Britney kuću od medenjaka. Potrebni su samo medenjaci i glazura. Spojit ću sve delove među sobom. A sada hoću da ukrasim kuću s polja. Koristit ću slatku glazuru i bombone. Ja sam pravi majstor. A preko ću sipati šećer u prahu. Pogledajte, izgleda kao sneg, zar ne? Ovo je remek delo. Ja sve vidim, Bobby. Nemoj da jedeš moje kolači. Ne, šta se dešava? Ne, samo ne to! Moram brzo izvaditi. Moj kolač je izgoreo. Nema više vremena. Morat ću da dam ovako.
Wow, napravili ste sve tako lepo. Ali šta je ovo? Uj, izgleda strašno. A šta je ovdje? O, ovo je lepo. A tu je cela kuća. Sad ću je probati. O, da. To je baš ono što sam htjela. A šta je ovdje? Izgleda skroz obično. Ali ukus je dobar. Ali ipak je šef pobedio. Čestitam! Da, znao sam da će moja kuća od medenjaka pobediti. Ja sam najbolji.